Jeste, braćo, kako ste? Dobrodošli svi u novu ludu trku. Impe Krsko i Šone bacaju bombe i danas, ali ovaj put na nekoj Hulk mapi, jel tako, braćo? Tako, halo? Tako je to radne. Ali ovo je fake, ovo je fake Hulk. Ovo je fake Hulk. Ma, zeleni je pravi Hulk. Pa, zeleni, ja ali mislim ovaj crven. One. Jao, šta je ovdje izgličava? Nećemo, brate, samo vozi, nemojte, samo vozi. Nemojte, ljudi, nemojte. Pa, Impe? Znači. Pa evo mi iza sam. Pa šta govoriš, nemojte, šta nemojte? Nema bombi, ljudi. Jel nema? Jao, gdje nema, majmune, ne Impe. Ma imam, nemam ja. Aha, ti nemaš, to. Nemamo, sačkajte. Hoćemo. Jao, Krško, Buraz, vozi. Ne, Krško. Vozi, ne. Slušaj, brate, evo ovako idemo lagano. Ej, ljudi, lajkujte video. Što mene? Lajkujte video, braćo. Sad si gotov. Lupite subscribe, upalite zvonce. Znači, ajmo, koliko ćemo lajkova, dogovorite se vas dvojica. 17,5. Može. Krško. Jao, to je Šone, ja sam mislio da je Krško, jesi to ti, Krško? A što se ubijete, zašto? Mislio sam da je Impe. Im... A slušaj me, mislio sam da si ti ovaj drugi. Dobro, brate, u redu je, brate. Nemoj... Eto, mene letim, budi, jel me pokuplam, kakva bomba ovdje, znači, ja neće biti dobro, ali nema vezi. I jo, mislim, nemoguće pred checkpoint. Nemojte, molim vas. Nemojte, molim vas, nemojte mene. Krško, Impe, molim te, nemoj, brate. Neću. Buraz, ovdje je bomba, jel da? Dobro. Hvala Šone. Izvin, Buraz, to je stojala bomba. E, Impe, iz koju stranu pokupio Krsko? Srednju ili lijevu? Evo, Krsko, nećemo više. Ne, džaba sad. Nećemo više. Checkpoint nećemo više. Jao, život je lutalco. Ljudi, koji je u auto, napišite dole u komentarima, da vas vidim. Jao, nije dobro. Je spao. Šta je bilo? Jao, ma... Au, Šone, brate. Izvin, Buraz, nije to za tebe bilo, to je za njeg bilo. Znači, što za mene, što sam ja sad uradio? A što ti govoriš, meni nema smisla, sam ubio jedno. Ali sam te pustio drugi put. Jesam, pa, stani drugi put, a šta ćemo za prvog puta? A ti mene dva puta ubio. Impe, čekaj Buraz, čekaj, molim, ja nećemo. Ja sam izbrojao, mene je Šone tri puta. Šta pa da čekam? Čekaj me, evo mene iza... Mrško je mene, da nema čekanja sad. Ljudi. Pa je, Impe, gledao sam realan, video. Buraz. Gledao sam Bravo. Video sa Marijom, Šone sve nemoj, a četiri puta te ubije. Ja, svidio na kraju što me, au, pa... A stani Krsko, jesi gledao, jel? Pa šta ti nije jasno, Krsko? Jesi vidio šta mi je radio, čita u trku, brate? Da je meni jasno tad, brate. Stani, brate moj, pa jesi vidio šta mi je radio? Nemojte, molim vas, ljudi. Ja sam tek sa bubom. Nemojte, ljeba vam. To, vozi. Krsko, ne životat. Ne, brate, ko je to bacio bomb? Dobro, ljudi, dobro, lajkujte video, braćo moja, halo, bit će skrivene i kuju tokom ovog videa, znači nema laži, nema prevare. A brate, moj drugi put. A brate, moj treći put. Znači treći, mislim drugi od strani Krsko. Joj, ovdje se ne zna kog bombarduje, znači... Ne zna se ko koga bombira. Joj! Al me nosi, jao, eto me letim, stižem, ja. Kako me radi, to bože. Jao, ja ću zaginti, ja već vidim. Jao, Impe, nemoj molim te tu da radiš, Buraz. Nisam ja, halo, nemoj to po komentarima da sam vidio baš dobro šta pričaš, ja sam imao problema rad tog. Ljudi, pišite dole u komentarima, hashtag drvo. Znači, bolje i to nego ovo drugo, inače ide ban. Ali gotov sam ja, Buraz, znam te. Krsko, ja tebe neću da udarim, ti ovo radiš. Krsko, mene, brate moj. Krsko, ja tebe neću da udarim, znači, ti ovo si uradio. Dobro, brate. Ne možeš eksplodirati. Ali mene si htio. Nisam te eksplodirao. Jeste, htio, brate. Da ljudi, nemoj da se bombama, pa imamo auta, čovječe, šta vam je? Jest. A tek je peti checkpoint, mislim, ja sam... A nemoj baš, one. Pa da ti vratim, brate, koji je rezultat? Jao, šta je ovo? Šta je ovo? Đavoli ušli u ovaj kamion. Ne, boga mi, ko dete malo. Dobro, izvin, brate, eto. Eto, u redu je. Lajkujte video, braće. Jo, ja ću eksplodirat. Ne, Impe, molim. Hvala, brate. Neću, nisam ti, brate. Oj, nisi, ti i ja ubio smet pet puta. A ti si mene, brate, ubio više puta. Ne, ti si mene, brate. Opa, vidi, ja letim. Oj, vidi ovog brata što radi. Ide ga, sad ga Krsko, sad ga Borga. Neće, Burazer, ispošto zapamtit ću ti ovog Krsko. Zapamtit ću ti. A i tem ću ovo zapamtiti. Jesi ti neka glup, viš to uvrijedi? Jel te to uvrijedio materi? O čemu uvrede? Zašto uvrede? A njega kad srušim, opet sam glup. Jao, vidi ga šta radi. Jao, šta je ovo, Impe? Šta je ovo što ne reče na vrijeme? Pa, ne znam. Nemoj Šone bacati bombe. Nisam jao, nije moja uopšta bomba. A čija je? Nije moja, ljudi, jel tako? Jao, nemoj. Jao, ja sam gotov.
Joj, nemojte mi, nemojte. Neću, neću voz, brate. Polako, kočkarsko! Ljudi, ljudi, ej. Nemojte po sredini ići, molim vas. Što po sredini? Jeste obacio bombu, ljebat? Jo, otkud nam toliko... Nije, nego mi ispala, ispala mi je sa... Ja kažem, nemojte po sredini. Impe, zapamtim ovu, Impe, zapamtim ovu. Hoću Boga, ne jasmi. Oj, gotov si, krsko, gotov si, buraz. Jel ima pri vrhu šta, krsko? Govori dok nisam zaginu. Gotov si, buraz. Gotov si, pa... Stvarno jasmi, sve. Al, buraz, znaš šta će ti rat ovaj, ti znaš da je ovaj manijak. Ovaj manijak... Još ga ja pusti, nemalo prije govori, nemoj, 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 ja ga pustim. Ovaj manijak, znači... Sad će, sad će on napi. Opa, ne daj. Vidi, ljeba ti preživi. I sjebom to, pip, pip, točak mi zeznu. Au, brate, ja idim na 3 točka sa rampom. Pa ovo nema, ovo nema ni u Tunguzi. Ćao, Impe. Opa. Jao, ljudi moji, jao, braćo moji. Beži, beži od Impeta. A, braćo, ne skirajte se, samo da znate. Ja sam ga ko, ja sam ga nagrabusio. Jao, ja na 3 točka vozim. Da, dobro dok nisi na jednom. Jel to, jel ti to priča? Ja komitam suicide, kako ne znam. Kako si komitam? Pa nemoj sam sebi baci bomb. Pa zašto sam sebi baci bomb? Pa volim izgleda. Pa vidim ja da voliš, samo lagano, pun gas, pun gas, idemo, idemo, sad će mene, dobro je, hvala ti Impe, buraz, neću ti ovo zaboravit nikad. Nemoj, nemoj, molim te ti meni da zaboraviš ta. Neću, neću. Jao, krsko, jel to radiš krsko, životat, jel to radiš? Da je bilo. Bacio mi je bombu, buraz, nije, proboje, proboje da me ubije, jest, jest. Ne, brate, ovo mi nije trebalo, iskreno, brate. Ovo mi nije trebalo. No look, brate, no look. Impe, s čim si, Impe? A ja ti sad sa... Oj, slušaj, ja se držim desne strane i krsko je gotov, bura. Au. Jo. Jeste vi to meni spremli bombe, pa... Ili je to bilo, šta je to bilo? Na njemu ja bacio bombe. Dobro. Udar ga sad, sad ga nabij. Jip. Jip, jip. O, promaši. Promaši. Buraz, nemoj govori da sam promašio restartovat, znaš da sam lud. Gde promašio si, džava kad sad? Ljudi, zamolio bi vas sad, znači da me ne udarate ni slučajno, jer idem sa jednim ultimativnim vozlom. Ovo vozlo, daj Bože da se popni uz rampu gore. Jao Hulkova, jao Hulkova i to crveni Hulk ljud. Idemo vozlo. Šta je za Hulkom? Ne, šuć, vidit ćeš, šuć ćeš. Ne Bože, dobro je, hvala ti. Oj, kada ja ne pa... Krsko, ne, molim te, brate, Krsko! Jao, jes to proboj, jel? Čućeš da ovo? Bravo sam! Proboj, izbjeguo sam, ej, Impe, drži ga, brate! Bravo sam išao! Sad si gotov, sad si gotov, u čijem videu? Kako ću gledat u svom videu? Pa vidim ja budalije, ček. Vidim ja u svom videu. Impe, desna strana je moja! Jes to, jel da ispopio čakvi? Nisam. Šta ti bi? Kako padi? Pa gumu sam je probušio, brate. Značiš da to djelo toliko. Jao, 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 vozimo, vozimo ljudi. Dobro je, Bolan, dobro je. Ne kaži se strat, nego kak. Nemoj kak. To, to, brat. To, eh, jao. Koga? Nemoj strat da nisi uspeo prijeći. Molim, Borgašone. S čim? Pa ne znam. Krsko. Jesi ovo uradio da te pitam ja dva, hoćeš još jednom da te pitam posto? Evo boga. Jesi rekao ovo uradio? Pitaću te još dva puta. Da, još dva puta ću te pitan. Brate. Bežiš, Krsko. Vidi ovo sam. Nemoj. Ej, ja sam sa crvenim autom, nemoj da sam spomiješao, neće ti biti dobro. Nemoj, Krsko, makse. On gume buži. Oj, pusti mi bu. Vozi, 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 dobro je, šta me probaci. Au, brate moje, ljudi moji, velkomenzi, bitanzi, u novi klipenzi, molim, dobro? Kako je dobar, vidim, ovo je ljudi specijal, inače. Specijal, braćo, ovo ide, au, bić, neće biti, to je to. Oj, udar ga, udar ga, šone! Neko laguje, neko laguje. Stani, jel sto ti Impe treći? Ja. Pa što, a drugi, pa to vidim ja, vam on pokazuje da... Okej, idemo, idemo ljudi. Oj, sada si me probušio. I on, Krško, ja tebi dugujem da te udarim sad, brat. Da kažeš? Pa ja tebi sad dugujem da te udarim, jer si ti mene oborio, malo prije. Hajde, možda. Evo, sad ćemo. Udari ga, udari ga! Evo ga, rampa je tu, ništa se ne skerajte. Impe, koji si? Govor dok nije kasno. Letim. A pobjeć će, pobjeć. Ip, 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 ip. Ip, ip, oj Krsko, zeznuo se sa boostom, brat. Možda, ali ne, čisto sumljam, prosto ne vjerujem. Žao mi je, brat. Čudi me, samo da nisi točak zeznuo. Nemoj mi reći da je... A bura, sam je se zeznuo, znaš šta je uradio? Naletio na moju rampu i onda je, brate, aktivirao boost. I nije, pri kraju je bio. Da, da. A pri kraju, zin, molim te. Ali kako si ti tek na tom autu, Krsko? Uuu, ljudi, jesam ja vama odmakao.
Joj, bravo. Bravo ti ga, bravo. Kako koji stičak point? Uuu, 16. Brš. Bogat, koji ste vi? 12. Kako tako pobegao? Pa ne znam, vrate, ja vozim. Važem, 14. Dobro, ajde, 14, eto. Dobro, nema problema. Ljudi, zovite me profesionalac, šteta što ne mogu dva DNF-a, inače je bilo dva DNF-a. Neću vam ništa govoriti, ja mogu ovdje, znači, se iznervirat lako. Neka! Jel to počeo? Aha, ne samo, dobro je. Dobro, neka, neka. Bravo, MP, vozi, vozi, Bora. Moj, što ne, koliko je odmah koji je mogu? Šta je, Bora, s čim sad? Nemoj više, Krško. Krško, jel to radiš, jel? Jo, pašću sam rad tebe. Ej, šta radi čovjek? Molim vas ljudi, slušajte me ovako, nema problema. Neka, neka, Krsko, tako, tako. E, dobio sam naga, pa znam da bi ti pobedio. Jel ti to, to vam sad priča, jel? Pa čemu to, sam vam reci, zašto? Pa, ti bi da pobediš, a? Dobro, nema problema, ja sve neću da ih udaram, ljudi, sad će da vidim. Neću, on neće da nas udaram. A, pogodi, aj pogodi, pa... Evo, sad ću, sad ću, ja sam ostavim sad pas. A, neću, neću, aj sad njega, aj sad njega. Ajde, Auuu, šo ne, nisi to trebao reći. Nisam, nisam trebao reći. Otkud tebi toliko bombi, Krsko, čovjek? Otkud tebi toliko bombi? Ja je sve potrošio, brate. Auuu, brate moj, pa zašto ovo krskadne, brate? Ip. Ip, ip, ovo je presporo, brate. Ip, ip. Ip, ip, kure, šo ne, sad sam pozadi, ovaj. Evo ga i ovaj krino, ljudi, ja nemam bombi, ne mogu koristiti bombe u ovom malu. Ne, ovo je bila posljednja, šo ne, vjerujem. A daj, bjesim, a nemojte to raditi. Koji ste sad, vi ste mene sad i prestigli? Sad sam ja ispred. Nije, pa ti si 5 checkpointa. Koji ste checkpoint? Sada me slika ljudi, znači neće za godinu ovo. Nije to do crne slike, vidi ovaj opet bacam bombe. Krško, gdje baci još jednu, znači Mišom ćete gađe kroz kontaturu. Ja ne vezim što sam prvi. Idemo lagano. Jao, bože, ovdje neka bomba mora da bude garant. Krško, nemoj se igrat, brate. Krško, halo, komentarši, nemoj sad da šutiš. Ako zbacio, aktivira je bolje odmah. A buraz, ja si realan sa ovim čudom ti mene. Pa znaš šta ću ti rad? Evo, prestigu me ova. Ne! Znaš šta ću ti rad za ovu? Otkud mi bu, otkud boost? Znaš šta ću mu rad, Timpe, za ovu? Ljudi, otkud boost? Ma debole, puste boost, da čuješ šta ti ja govorim. Pa ste vali, otkud boost, otkud znaš šta ću mu rad. Au, buraz, pa bolje je da ne znaš. Eto, to sam htio da ti kažem. Krško, ne do ti bomb, brate, nije se zancija. Opa. Bože, dragi, bože, šta kretin uradi, vidi ovu Almesi. Pa ne, on je međed, on je, Krško. Pa ti si na mene išto. Krško, odsjeka me vidiš, bježi, skrijeni, znači dole padni sal. Ne možeš s ovo ni upravljati, brate. Buraz, ne da ne može da se upravlja, on je mene zeznuo, znači živci mi polako igraju, nemoj to da radiš, Krško. Biće svega, znaš da sam lud, neće tebe, ba, neće. Slušaj, ja zdržim desne strane sad. Odo, mislim... Ja ću... Tvoje desne, jel moje? Ja ću lijevi. Jao, buraz, nemoj to urat, materi. Tvoja lijeva je men desna. Znači, nemoj to, halo. Evo, neću, evo, ozbiljno. Nemoj ozbiljno, buraz. Nemoj, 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 bez ozbiljno. S tim, jao, halo, neće pe ja deseti put, ne pojma. A jes naporan, Nimpe. Komalan, bet. O, ja naporan, ja nisam... Materi, Timpe, krin ga udarat malo. Obezvijedio ti je prvo mjesto, realno. Ma ja on, svakako je bot, pa bot. Ide on sad svojim kamionom, pišiš njega, neće. Tigi, tagi, tigi, tagi, tigi, tagi. Dođi, tigi, tagi, sad ćeš ti da vidiš. I sad ćemo pasto pojca, gledaj sad ovu. Sad ćemo pasto, gledaj. Džesti. Oj, živote, lutalco, nikad doći. Ajmo, ko će biti jači? Ajde. Ko će pobediti? Ipa! Ode ti, Ipa. Aj, ode. Ipa, Ipa. Jači kao... Vidio ovo. Šta je volam, šta je, laguješ mi, još me laguješ, e. Ja ne mogu da vjerujem, e, da nisam zalagovao pao bi. Pa da nisam, pa to, vjerovatno. Znači, ja te bi izbjegao malo pre, pa buraz, jesi malo prije, ali nisi, mislim ono. Jesi, ja nisi. Šta ti pričaš? Još sam što ne bio si deseti put, rekao si neću deseti put, ja te nisam. Vidi ovo, vidi ovo, Gonzales. Jao, bož. Konjino, jedna, sram te bilo. Jao, pozdrav. Jao, bože, gotov sam. Jao, odo ja. O. Vidi onog po ivici hoda ako ninja kvornjači. Pa ti, mislim, ne hodaš, nego voziš. Joj, ako bude biciklo, ja ću odmah izaći. S čim je ovaj sad? Kvad, kvad. Ma ne on, bolan, ne... Jao, bježi. Krško, obori ga, molim te, brate, obori. Impeta, ja molim te, buraz, znači... Moram šuneta, poslušam, pošto sam ga jako... Hvala, brate, hvala, brate moj. Hvala, buraz. Biš ti veoma zahvalan. Pokušaj, brate, baci se u rizik. Sve ili ništa, a može...
Opa. Bože dragi. Bože dragi, bože. Bože dragi, bože. Ti si meni valjao konju ko niko. Au. Pa što nisi sačekao što ne ideš iza njeg, ti izbudala. Čuti. Jesi ti budala. To vam priča, ja. Pa kroz kod, otkud opet ta zad? Pa kad si me srušio, čoveče. I ti si pao. Aj, oj, to ne valja. To ne valja, vidiš. Polako. Uče mi točak, bolan. Impe. Krško! Buraz, znaš, probušio mi točak na motorču. Bogati. A uuu, brat. Rekao, puče mi točak, nije skonto. Nemoj, zezu. Puče mi točak. Eto ti. Eto ti, pred sam checkpoint mene znaš ubijat. Njega sam Impe, Krško, jesi rekao da si sad malo na mojoj strani? Jesam. Pa kako jesi, šta jesi bolo? A bilo mi je, zicer mi je... Ma kakav zicer, ajde bolam pomaži, ljeba ti bolo. Evo. Pomaži. Gdješ? Evo, pustam ga. Neću. Hvala brate, drži ga brate, sad je tvoj. Pa ne može ne stići. Pa ne može, to je najgore. Jao, pa ti svi završio Impe. Pa GG brate. Nisam. Pa to je to brate. Nisam. To je to brate. 22. brate. Ajde ba, 22. ili 21. Ova isto je to. Eto me, šta... Vidje ovo. Totorokot, Halo! Jao, alo, ovo ide. Ja sam učio, što vidite, ovdje se pripremio. Šone, sad je tvoj. Dobro, ja sam sebe znači, ja sam sam sebe u vazduh podigao. Ej, brate, ej, ali džaba ne mogu mu ništa, jesi ti pao Impe? Nije. Nisam. Jao bože dragi, ova bomba ne izdaleti ko što trebalo da leti. Jao živote lutalci. Jao. Hej kosači! Malo jači, vozi pun gas. Koji je ovo čeki? Ovo je 21. pa da, sasvim logično. Ako sam bio imalo prije... Probušti gume. Kome bolo? Ne, moje su neprobušne. Neprobojne. To je bitno. Moje su... Antimetak, jesu. Anti. Jao, vidi sad ovu. Bulletproof. Vidi, je lowrider. Je li ovo lowrider? Jes neki, nešto jes. Nije lowrider, nego wallrider. Dobro, wall. Jo, nisam ja. Opet ja sam sebe podiš. Pa buraj, ja sam kretin. Pa što mi nisi rekao na vrijeme, bolan? Ne znaš i gotovo. Ne znam, vidiš da ne znam s ovim bombicama nikako. Ne mi točkove bušti. Fuj to. Gdje im to nemoj dosadno? Puj tu, halo, ja sam pas. Ne ljudi, ba ja, gdje malo stignite. Dobro, brat. Dobro. Sad neko ide u vazduh, 100%, sam da najavim. Ti je li ja, neko da... Ja idim. Aha, zbog Impeta. Ne, zbog njeg, ba zbog sebe budalo, bacio sam bombu, ali da li će i ko pokup, to si meni, aha, hoće. A neće. Hvala i doviđenja. On završio, et vidi šta si uradio, Krsko, neprijatelj. Jesi čuo? Pa eto, kad nisi tela slušaš, brate moj. A vidi, u ovom videu je bio svako protiv svakog, iskreno. Malo ovaj, malo ovaj. Ne, malo, najviše je ovaj bio protiv... Ali on je bio protiv obojice nas. Ne znam ja šta je bio, ja sam ovdje drugi, ko što vidim, ja bio sam prvi. Au, Rocky... Jel to materijet nis Krško pokupio moj bomb? Isto. Gas. Či je finiš, Impe? Au, nema ovdje finiša, vidi s ovim da idem do finiša. Gdje si Krško? Dobro je, ne to uradit sad na kraju. Halo, bolan. Vidi, materijet si ovo uradio, jel? Jel te ubio, bogat? Nije, ali mi je probušio točak, bolje da me ubio. Nemoj Krško, nemoj ozbiljno, nemoj sad na kraju, ba. Neću, ajde. Nemoj ni ti, paš ću ja sam, nemoj ozbiljno, svakako ćeš me stići. Evo ja pade. Evo kraj. Nemoj pasti, daje. Evo pade, evo, odo. Eto, još ja treći, ljudi. Jel' boga treći sad? Eto, probušio mi točak majmuni, eto šta uradi. Hej, ba nema. Pa nema, još neće da pokpim, neću pokpim. Au, možda i hoću. Au, kako ovdje znači? Bio prvi, a na kraju je doneo. Au, šta je lik uradio? Neka Krškova, neka, ovo je nezasluženo svakako. Vidjeli ste ljudi sve. Jao, vidi, 5 sekundi. Sad će ovdje je bombica neka. Čak i 3, gledaj ovo. Čak i 2, dobro je. Ništa ljudi, to je to braćo što se tiče ovog videa, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Oj.